Kao što sam rekao i gospodinu ministru, ovo je jedan od najreprezentativnijih objekta u elektroprivredi Srbije, to jest u njenom hidrosektoru. Slobodno mogu da kažem da su značajna sredstva uložena u zadnjih par godina u revitalizaciji pojedine opreme i rekonstrukciji, pre svega opreme sopstvene potrošnje i upravljanja. Ono što je naša budućnost i budućnost nekog razvoja daljeg hidroelektrane Pirot je svakako dovođenje novih voda. U elektroprivredi Srbije hidroelektrana Pirot proizvodi najskuplji kilovat čas u hidrosektoru, zato što je ovo 100% vršna električna energija. Svakako, proizvodni efekti plus 30% itekako znače za elektroenergetski sistem i za samu elektranu Pirot. U saradnji sa jedinicom lokalne samouprave, sa gradonačelnikom gospodinom Vlasićem, nadam se da ćemo lokalnoj zajednici, lokalnom stanovništu prezentovati projekat završetka radova Toplodolskog tunela i prezentovati im to da praktično od završetka tog projekta imaće samo plus, a nikako minus.